Sredinom septembra smo potpisali memorandum o saradnji sa naftnom industrijom Srbije. U međuvremenu smo opremili kabinet, uradili kompletnu rekonstrukciju koču od zamene parketa, nameštaja, tehničkih sredstava. Interesantno je to da smo mi jedina škola u gradu u stvari koja učenicima nudi i ruski jezik. Godinama se izučavao ruski osnovnim i srednjim školama, onda je nastupio neki period kad se ruski nije nudio nigde, čak ni u našoj školi ga nije bilo, jako imamo društveno-jezički smer. Uspeli smo nekako da popularizujemo malo ruski jezik, tako da danas u 450 učenika, stotinak naših učenika uče ruski jezik. U literaturi ima i svih oblasti, posebno iz fizike, matematike, biologije. I bilo bi jako lepo da u stvari mi imamo neku bazu i osnovnim školama i da se našoj deci, izuzev engleskog i francuskog, ponudi i ruski, nemački, španski i tako dalje. Možda su deca u većim sredinama privilegovana, s obzirom na to da u većim centrima se deci nude upravo i nemački, i španski, italijanski, kineski i tako dalje. Mi smo nekako osuđeni, rekao bih, na engleski i francuski. Polako vraćamo, deca su zaista zainteresovane, imamo saradnju koju negujemo, već 6 godina sa gimnazijom 644 Sankt Peterburga i dalje je u toku realizacije projekta Duša Slovenska. Deca su bogatije za mnogo, mnogo iskustava i puno im zaista to znači. I sve je veća, da tako kažem, potražnja za ruski jezik.